така психички третман, односно психотерапия. Защо човек не може да свърши тако лако, чак и ако практикува неки диета, защото психа остала на едно ниво усвести. Значи ту се мало тога променява. Защо? Йода психа дитира навики. А навики су добре ако су добре, ако нису добре, проблем. Значи та питер у ствари везана за метаболизм. И то е то. Значи ватра има задатък да прочищава ствари. И зато ако ватра, варене јака, али веда кажа, люди имају су дуго вече, имају дуже. Значи просто люди кои имају добро ватро варене, по правилно дуго живе. Люди кои имају проблема со варене, не могу да сваря све тоа. И онда их затрпа, затрпа и околности, затрпа и сваща нещо и просто не могу да носи тази терет. Шта се капа конституция? Капа конституция е комбинация воде и земле. То е та, да кажемо, капа представя градивни принцип. Значи структура, кости, рецимо, нашо скелето, нашо организм представя капа. То е структура, то е изград, то е на чега су изграджене кости, мишиќи, ткива и така далее, и така далее. Е сад, наравно, люди кои су капа конституција, мало имају маснију кожу, мало су корпулентни, мало су инертни, спори. Спори е, можда памте, али дуго памте, као слонови. И така далее. Значи, можда тешко запамте нешто, а кад нешто запамте, онда не заборавили тако лако. Код вата конституција, рецимо, обрнуто, они лако прихвате нешто ново, а кога ги питате сутра што е било јуче, не знам, рецем. Онда обично луѓе капа конституција имају ховрджаву косу, добри су по природи, да кажемо, уме да буду јако онако, интересантни, пријемчиви, радостни, весели и тоа слично. Моје очи, наравно, могу да варирају, могу да буду брауни, плаве и генерално тоа е чврста грађа. Значи чврста грађа. У суштини, свако од нас има ту неку конституцију. Е сад, постои барем 10 такви комбинација. Значи 10 различни комбинација телесна грађа. И физичка, односно психичка грађа. О том тоа мало више сутра, али само укратко. Шта е поенте? Поенте е да када ја знам која е моја грађа. Рецимо, моја конституција пита капа. Зашто? Што јам? Изнутра сам вруч. Постои темперамент такоја, али капа даје једну, да кажем, масивност, даје једну структуру, чвршћу, грађу и т.н. Прилично сам уземљен, али добро, мој интелект, моја интелигенција може да је врло виспрена, проницлива, значи може да улази и да обрече, да улази у неку проблематику и да решава неке задатки и врло је то брзо рати. Значи, ја знам која моја конституција и ја знам, рецимо, по Ајурведи, шта ми прија, шта ми не прија, рецимо, од хране. Односно, ако хочу да останем здрав и ако хочу да останем у балансу, ја морам да водам рачуна, рецимо, коју храну је. Зашто? Што храна улази у градина ткива наше тела и едноставно формира тело. Ако не би јели једно пар неделја, колко би кој издржао, просто тело се гаси и умире. Значи, тело постои на бази хране. Оно тогава, кога престанете да му дадете храна, оно се гаси. Така да храна, у суштини, и игра негде централна улога в нашето живота. Храна на овој или овој начин. Наравно, питање е колико је храна необходна у неком облику у којем се данас, да кажем, то презентује и сервира, али, кажем, тоа е една друга тема. У свакој случај, Ајурведа каже да едноставно морамо да знамо своју неке ствари о себе да би могли ствари да живемо здраво и дуго вечно. То е заправо идеја. Ок, идемо даље. Као што видите, овде на овој слици је приказано где се која доша налази, односно где е доминанта. Капа је негде лоцирано више ту грудима. Ту се ствара шланј. На неки начин плућа облажува. На неки начин. И онда едноставно кога имамо повећање слузи, зашто имамо повећање слузи? Зато што су се прејели, вече пре, ујутру устали, храна није сварена, још смо узели нешто да једемо и ето проблема. Значи све оно што није сварено се претвора у слуз. И чим се слуз повећа, имунитет опада. Зашто? Што ватра варења слаби.
Čim je vatra valjanja slaba, ne može da poništi sve te toksine, ne može da svali sve to. Znači, sluz se povećava, imunitet pada i virusi rade ono što rade. Prema tome, kapa je tu u predelu, da kažemo, grudi. Naravno, to su sinus i glava, recimo, cela glava je, mozak i tako dalje, je sastavljen od tih nekih, od tih nekih tkiva, tako da možda membrana privlači te stvari. Pita je negde tu gde su vrući organi, znači u predelu solarnog pleksusa, znači to je jetra, to je negde srce, to je slezina, to je pankreas, znači tu gde su vrući organi, otprilike u predelu srca, odnosno solarnog pleksusa, žučna kesa, znojne žlezde i tako dalje, tako dalje. I vata je dole negde gde, znači ovaj abdominalni deo, gde su malo i veliko crevo, debelo crevo, kadlična duplja, bedra, uši, kosti i koža. Recimo, vata konstitucije, ljudi koji su tako mršavi, su često nervozni i često imaju problema sa konstipacijom. Prosto to je tako, zato što jednostavno ne mogu da svare, previše doživljavaju svet kao tetnu i ne mogu da se nose sa svetom oko sebe i onda jednostavno to negde mora se nose. Ljudi koji su previše pita konstitucije, temperamentni, su agresivni. Oni moraju da znaju kako da obuzdaju svoju agresiju. Kad su gladni, ne mogu da čekaju. To znate, ako neko pita konstitucija, kad je gladan, ne možeš čekati 5 minuta. Ako ne doneseš sad, ne, ono, posveđat ćemo se. Kapo konstitucija je već liberalna, ona je onako flegmatična, može da iskulira, da čeka. A vata konstitucija, recimo, kad je gladna, osjeća se neprijedno, osjeća se, ide protiv sebe. Pita konstitucija kad nešto je na dole ide, znači to izbacuje iz sebe, kroz gnev, agresiju, na. Vata konstitucija ide protiv sebe, ubija, jednostavno ide kao unutra, a kapa konstitucija nekako možda najbolje to i balansira. Tako da, to je interesantno. Koje su funkcije doša? Pravo malo sam spomenuo, vata je su katabolički procesi, znači čemu služi pokret ili vazduh, koordinacija pokreta, kretanje i tako dalje. Kako nastaju paralize, kako nastaju blokade? Tako što vazdusi u telu postoje blokirani. Postoje šrota, sitni šota se to zove, sitni kanalići koji povezuju zapravo, ti kanali koji povezuju razne, da kažem, razne organe i kao neka mreža puteva idu kroz naše telo i povezuju astralno telo. I često dolazi do zapušivanja tih kanalića. I onda neke stvari ne mogu da se odrade. Tako da, u suštini, pokret je jako bitan. Bez pokreta, praktično stvar stoji i mrtva je. Pita, metabolički procesi, znači to je transformacija, valjanje, razmena materije. I kape je anabolizam, znači rast, održavanje tela i izgradnja materije, odnosno obezbeđivanje vlage i vlažnosti. To je kao neki lepak, da kažemo lepak koji drži sve na oku. Vazduh ima tendenciju da nas rasturi, da nas rasprši, a vatra da sve to metaboliši, da jednostavno vaje. Interesantno je da recimo ista ova podela može da se primjeni na godišnje doba i različite aspekte života. Recimo, od rođenja do 16. godine nama dominira kapa, zato mi deca oboljevaju od nekih dečjih bolesti, bronhi, pluća, sluz, kašalj, dečje bolesti. Onda od 16. do 55. godine, to je mladost, to je pita doba. I interesantno je da najviše od kada ljudi bolevaju od kancera. Znači u pita periodu. To je između 16. i 55. godine. Zato što je pita upravlja tim jednostavno periodom. I posle 55. pa do smrti, to je starost. Znači kako ljudi pređu neku godinu života, tako polako se više suše. Zato što vata ili vazduh isušuje i hlad. I jednostavno kosti postaju poroznije, krhkije, ona tečnost između zglobova, između kičmenih prišljama, lako se suši, mozak se suši, zato i nastaje Alzheimerova bolest, i tako dalje, i tako dalje.